Da čujemo gospodina Stamenoviću, radnici 1. maja su se obratili nama jednim pismom, žele da saznaju dokle se stiglo sa realizacijom njihovih potraživanja. Znamo da je krajem prošlog meseca ove godine održano još jedno ročište u Privrednom sudu u Nišu. Kakva je sveukupna situacija? Pa je ovako, kao što znate, stečaj je otvoren u 1. maju u 8. mesecu. Od dana otvaranja stečaja imali smo 120 dana za prijavu potraživanja u stečajnu masu. Prijavili smo do sada u tom zakonskom roku u potraživanje radnika ukupne vrednosti od 100 miliona dinara. Od tada je sud održao poverilačko ročište na kome su prvo izabrani organi iz stečaja, to je odbor poverioca. U taj odbor poverioca su izabrani najveći poverioci koji su imali najveću vrednost potraživanja iz stečaja. To je prvo fond za razvoj, to je Irva investicija u stečaju, to je poreska uprava, Dunav kompanija i radnici kao najveći poverioci. Od tada je sud zakazao dva ročišta. Na prvom ročištu su preliminarno utvrđivane potraživanja i dugovanja 1. maja, a 29.1. u Privrednom sudu je održano prvo poverilačko ročište na kome je sud priznao jedan deo potraživanja, a drugi deo potraživanja je dostavio dokumentaciju koja treba da se dopuni da bi i ta potraživanja priznao. Nakon toga će sud ponovo zakazati ročište kada se izvrši dopuna ove dokumentacije da bi se utvrdila konačna lista potraživanja i dugovanja radnika 1. maja i na konto toga će se izvršiti procena imovine i kasnije prodaja i unovčavanje te imovine radi naplate potraživanja ne samo radnika nego i ostalih stečajnih poverioca. Da li ste vi stupili u kontakt sa novim stečajnim upravnikom? Novi stečajni upravnik se prvi put pojavio na ročištu 21. 2016. godine u Privrednom sudu, tako da još nije dolazio u Pirot, ali je do sada smo imali sasvim korektnu saradnju sa ranijim stečajnim upravnikom. On je angažao određena lica koja su za njegov interes obavljala te poslove u Pirotu i mislim da ćemo i sa novim stečajnim upravnikom koji još nije došao u Pirot sasvim korektnu saradnju održavati, a pogotovo što su već formirani organi, to je odbor poverioca, predsednik odbora poverioca je Joca Milenković, pravnik iz Dunava, a zadatak odbora poverioca je da štiti interese ne samo radnika nego i ostalih poverioca i da utiče da sud što pre završi i okonča stečajni postupak. Prema zakonu o stečaju, u kom su isplatnom redu sada radnici? Po zakonu o stečaju, određeni broj radnika treba da bude u drugom isplatnom redu, to znači da treba da budu obezbeđeni poverioci. To znači da određeni broj radnika je upisan u katastar, da su njihova rešenja o izvršenju upisana u katastar i ta dokumentacija je podneta Privrednom sudu. Jedan deo toga je sud prihvatio, drugi deo sud to nije prihvatio, odnosno je dao da se dopuni dokumentacija, a sva ostala potraživanja idu u treći isplatni red. Znači, radnici koji budu u drugom isplatnom redu imaju veće šanse da naplate svoja potraživanja, dok će u trećem stečajnom, odnosno uplatnom redu, se naći svi ostali poverioci i onda će se i tog trećeg isplatnog reda namirivati srazmerno njihovim potraživanjima. A samo da kažem još ovo, da su sve radnici koji ja zastupam potpisali punomoćje koji su overili u sudu, a u isto vreme prilikom podnošenja stečajne prijave su potpisali još jedno takvo punomoćje da sva sredstva koje se bez obzira ko je radnik u kom isplatnom redu deli svim radnicima, to je na svih 1400 radnika. Imovinsko-pravna regulativa je nekako po prirodi stvari jako komplikovana i zamršena. E sada kada se radi o uknjižbi lokala koji su tako ostali nerešeni, da. Kakva je tu situacija sada? Što se tiče tih lokala, znači radnici su postali vlasnici četiri lokala koji su izuzeti iz stečajne mase. To su lokal u Beogradu, lokal u Zaječaru, lokal u Kruševcu i lokal u Vranju.
Mi smo u jednom trenutku počeli sa prikupljanjem potpisa, odnosno punomoćja radnika i overe tih punomoćja kod notara radi prodaje ovih nepokretnosti. Lokal u Beogradu koji je najvredniji od svih nepokretnosti 1. maja, radnici su postali vlasnici tog lokala za 900.000 evra, je neuknjižen lokal i sad smo u fazi uknjiženja. Da je prosto jednostavno da se taj lokal uknjiži, verovatno i 1. maj ne bi čekao 20 i više godina da se uknjiži. Znači, to smo do sada prikupili jedno 20-30 potvrda iz katastra, iz poreske uprave Beograda, iz fonda za razvoj i tako dalje. I fali nam još određena dokumentacija da bi taj lokal mogao da bude predmet uknjižbe u katastru. S druge strane, tu smo naišli na određena nerazumevanja određenih radnika. Znači, na tom lokalu, kao suvlasnici tog lokala, su otprilike 365 radnika. Od toga su 50% radnika koje ja zastupam, a 50% koje zastupa kolega Nikola Savić. Potpisali su otprilike 340 radnika, 10 radnika iz nekog svog ubeđenja odbijaju to da potpišu i dok zadnji radnik ne potpiše punomoćje o prodaju, prodaja i uknjižba te nepokretnosti ne može da se obavi. Mi smo dostavili spisak ovih ljudi koji za sada neće da potpišu ta punomoćja i dok se to ne završi, znači mi smo onemogućeni da izvršimo prodaju i unovčenje i podelu te imovine.